Zdravo. Evo nas ovde na Sitaniji, evo nas ovde u Nikitiju ponovo. Zašto smo ponovo u Nikitiju i na Sitaniji? Ajde odmah samo na početku tog, ovog vloga da vam to kažem, zato što jednostavno prošli put nismo obišli sve plaže i sve što smo hteli na Sitaniji. Ovaj vlog počinjem ovde, zašto? Ovo je jedno od najvažnijih mesta, što se kaže možda i najvažnija sporedna stvar kada si u nekom mestu, a to je gde ćeš se snabdevati. I gde ćemo mi? Evo ga ovde. Ovo je Masutis. Inače, Nikita ima i Lidl, i Masutis, i svašta nešto. Ali, mi pazarimo u Masutisu, tako ćemo i ovaj put. I sad, idemo unutra da obavimo kupovinu. Vidit ćemo šta ćemo uzeti. Inače, nama je, juče smo stigli popodne, a nama je ovo danas prvi dan na Sitoniji i idemo u Masutis. Evo je atmosfera ovde u Masutisu. Ajmo samo na brzinu neke cene ovde. Lubenica euro 45, ali smo našli i jeftinije. Za euro ima Paradajz 1,79, ovaj mali 2,98, gore krastavac 1,55 i tako dalje i tako dalje. Ajde, imamo limun, 2,59. Kalimera. Kalimera. Da. Ja neću ovdje sad snimati nešto pretjerano cene, već ono što ćemo uzeti, pričat ćemo o tome u apartmanu kad se vratimo, ali evo čisto da vidite atmosferu unutra i šta se ima. Ovo ovdje, ove stvari obožavamo, to je ceđena pomaranđa, znači uvijek je uzimam portokali čelena. A pogledajte samo šta tu sad ima i svi proizvodi ovdje koje god uzimamo u Grčkoj su fenomenalni. Dobro, ajde prođemo ovdje samo ovaj mesni deo. Znači sve već pripremljeno za roštilje i koješta. Inače, ovaj Masutis ima i drugi deo dole, gde je hemija i koješta drugo. Evo ovdje su flašice s vodom i voda. Evo koga zanima Amstel pivo. Znači 4 eura i 10 centi 6 ovih Amstelčića. E dobro, eto, to je ova atmosfera ovdje u Masutisu i ono što ću sad uraditi, mi ćemo završiti ovdje kupovinu i ono što posle sledi je gledanje u apartmanu, cena, koliko šta košta i tako dalje. A mi se vidimo u kupovinu. Dragi prijatelji, evo, završili smo kupovinu u Masutisu. Evo ljudi, ovo smo kupili, znači kupili smo samo ono što nam treba ovako ovdje u sobi za prvu ruku. Naravno, jedno smo čekali, to jest ja, da ćapim ovo pile koje košta 9 eura, 9 eura i 23 centa, inače kilogram i 300 grama, 6,9 eura je kilogram, pošto ono neće dočekati pregled cena kad budemo seli i sve ovo taksativno nabrali, pošto je šta. Znači to, i kupili smo ovaj hleba, to ću sad ja uz pilence. Zašto? Zato što obožavam to pečeno pile iz Masutisa. Tako ga Grci začinjavaju i tako je ukusno da je neverovatno. Ovaj ceo ceh je izašao, koliko je izašao ceo ceh? Da, 134 eura i 54 centa, znači ja ću vam nabrojati kasnije, kad se vratimo sa plaže, ne sad, taksativno koliko šta tu košta. A sad, eto, za prvu ruku, samo da vidite, eto, to je to, a mi sad idemo da pojedemo ovo pile i pravac plaža.
Ljudi moji, evo došlo je vreme klope. Ovaj tzatziki salata, evo vidite koliko tu ima, je 2,5 eura. Pilence, se isto za pilence samo. Pogledajte ovaj hleb, on je koliko? 2,55. Znači ovaj, ajde kažemo tost, hleb, liči na tost, ali ovaj... ovako pa je seckan, znači on je 2,55 €, sad ćemo mi to da probamo, da vidimo kakav je. No, ako su testa, neko bi od integralnog hleba, znači on je 2,50, kako si to da? 2,55. 2,55, čokoladno mleko. Čokoladno, jedan litar. 2,72. 2,72. E, ono što uvijek kad dođemo u Grčku, ja jednostavno obožavam pilence iz Vasutisa. 9,23 je ovo, ali ljudi moji, ovo toliko lepo miriše. I tako su začinjeni. Ko nije bio, obavezno da proba. A ko je bio, on zna o čemu pričam. Dakle, pilence je vrhunsko, ovako, batačić, popola, i to je to. Da probam, da vidimo kako to izgleda. Sočno, ukusno, pečeno tamo kako treba, a ova kožica je neverovatnog ukusa, i od začini koje grci stavljaju su nenormalno dobri. Fenomenalno. To je to. Mi ćemo sad ovde ručati i onda idemo na plaži, snimit ćemo put do plaže. Vidite, bukvalno je 100 metara od apartmana i naravno po ravnom. I to je to. Sad, prijetno. Ne preteruj, na dijeti si. Neću više. Samo još ovo krilce i... Samo još ovo krilce i... I neću više. Nevjerovatno ga se. Prestajem obećam. Gotovo. Idemo na plažu. Ljudi, idemo na plažu. Sada je, samo da vidim, sada je 1:30. Sunce je toplo, je lepo, je obzirom da je juče kad smo došli ovde u Nikiti bilo je oblačno, čak je pretila i kiša, ali vreme je bilo sparno i toplo, ljudi su se kupali, temperatura vode kažu 21, sad ćemo vidjeti to kako je, to je obično temperatura koja je ok za kupanje, ali nije baš sada da onako uleđeš bez pripreme u vodu. Dobro, ovde nam je apartman, tu smo parkirani, a more i put do more. Evo ovde, odmah pored ove, sad ću vam pokazati, evo između ove dve zgrade se već i vidi, znači koliko ima do plaže, hajde da kažemo da ima možda 100 metara, ovaj, otprilike, to je to, znači evo sad ćemo ovuda, evo ovde izlazi ovaj džip i pravo na plažu, ajmo tu da vidimo tačno koliko tu ima. I šta se dešava? Došli smo malo ranije ove godine na Sitoniju. Iz prostog razloga nismo želeli gužvu neku preveliku. Hteli smo da obiđemo neke plaže koje nismo obišli prošli put. I onda da se ne bi morali rano da ustanemo, da bi zauzeli mesto. Uvijek je u sezoni gužva, da se ne ložemo svugde. Bez obzira što Grčka ima toliko puno plaža i dugačkih i sve, opet ima puno i turista i onda se i onda je uvijek sve to gužao. Znači prošle godine već bili smo 20. juna do 18. do 28. juna i već je ono tamo 28. kako se primiče jul, već ne možeš, znađeš, teže nalaziš parking mjesto za plažu i tako dalje i tako dalje. Nije sad to sve ni bitno ovoga puta. Evo, vidite otprilike gde smo bili, koliko cijela ova priča traje, dok smo sve ovo ispričali. Evo ga,
cap crapca pored pizzerije Capri pravo na plažu. Evo, sad ćemo da vidimo tačno šta se tu dešava. Kažem, opet juče nije bilo gužva, obzirom da je da mesta ima koliko hoćeš. Mi ćemo evo odmah ovde ćemo se smestiti na ovaj pesak i pravo na more, u more da vidimo kakva je voda, da li je topla, hladna, šta se dešava. Evo ga, koliko se trajala ova pešačka tura, vi vidite tu vremenski, ja mislim da nije više od minut dva. Prelepo vreme, danas i boja mora odlično, jer je nebo plavkasto gore. Evo, pogledajte, a ovo su zvukovi koje čekamo godinu dana. Zvuk talasa. Idemo u more da vidimo kakva je voda. Evo, sad ćemo da uđemo u vodu da vidimo da li je istina i kakav je moj lični, naravno, osjećaj. Da li je voda hladna ili nije hladna. Recimo da je voda sveža, ovako sad prvi put kad uđeš u vodu, može se reći da hladna je. Sad vidit ću kako kad se malo opasim, naviknem. Svakako nije sada, bar ne za pametnog čoveka, da se sunca se zaleti i odkrči i da te izlače posle užadi. Sad ovaj priči, kad izlazim svoje subjektivne utiske da li je voda topla ili nije topla, moram ti imati u obziru da imam 50 godina. Možda za nekoga u 20 godina ovo je vruća voda. Meni je, mi nismo zimogrožljivi i bože, ali ovo je, znači ovo je 27 stepen i tu je negde na granici, ne kažem kada se sad pripremim za vodu, malo, što se kaže, pljusnem, uđem, vidjet ću kad izađem, e onda ću vam reći ono, kako je. Sad on je prvi utisak kada se sunca pikneš vodu, što se kaže, uđeš ono do kolena. Da, hladnjikava je, hladnjikava je. Svakako treba prilagođavanje. Svakako treba malo da se prilagodi čovjek. Tako da eto, ko bude dolazio sada ovih narednih 10, 15, 20 dana, mjesec po objavljivanju ovog vloga, da zna da ga čeka prilično hladno more. To je to, javljam utiske kad izađem iz vode, ako uopšte i uđem. Evo ga, i sad konačan utisak, kad se uđe prvi put, ono prvi kontakt s vodom, hladno. Kad se čovjek prilagodi, ulazi u vodu i posle nekih 10 minuta vodi, 5 minuta, 2-3 minuta, kako ko može se pliva, podnošljiva je, topla nije, onda hladna nije, recimo da je sveža. Eto, to je to, a mi sad idemo, uživamo u moru. Na Sitoni, jel? Zdravo ljudi, evo za ovo javljanje želim da vam kažem, uploadujem vam upravo na sredi jedan video o temperaturi vode, da ne čekate da se vratim, ali ono što sam hteo da vam kažem, kako ga uploadujem? Tako što sam ovde kupio grčku karticu Vodafone. Kakvi su utisci? A utisci su ovde sad u Nikitiji, joj koristim i nisam imao nekakve sad probleme da sam imao gubitak signala i tako dalje.
vidit ćemo, ovaj, vidit ću šta će se dešavati dalje kad se budemo švrčkali po Sitoni, ali ovdje u Nikitiju šljaka za sad ok. Podelio sam sa suprugom, naravno, pristupnu tačku, imamo oboje internet. Platio sam je 25 eura i imamo neograničeni internet 30 dana. Ono što je poenta je, neću je vaditi iz telefona, bit će mi grčka kartica od sad uvijek u telefonu, kad dođem u Grčku, ovaj, uplatim još 15 eura se onda uplaćuje za 30 dana besplatnog, neograničenog zapravo interneta. Samo kad kupujete karticu, 25 eura, valjda je 10 eura kartica. Prošle godine sam koristio Kosmote, 17 eura, 10 dana, mjesec dana isto neograničenog interneta, ali mi smo koristili 10 dana. Ove godine nisam je našao ovdje u Nikitu, jer radnje koju kupujemo je imala samo Vodafone. Kaže gazda da je Vodafone bolja mreža, da li jeste, da li nije, vidjet ćemo. Uglavnom mi ni sa Kosmote karticom nismo imali problema, a bilo je jeftinije 17 eura, Vodafone 25 eura. Sada šta, ove godine sam rešio, kad obilazim plaže, na koju plažu odem, tu se bacim, nema s plaže na plažu svaki dan, po 5 plaža dnevno ili 3, 2, ne, gdje dođem tog dana, odlučim se, bacimo sidro i ćao zdravo. Nismo koristili ležaljke sad ovdje, ne znam kako, pošto će biti u nekim drugim mjestima, to ćemo vam javiti. Ili smo uzeli ovaj veliki jedan suncobran, obzirom da smo došli 10. juna, na plažama ima mjesta, to jest 11. na plažama ima mjesta koliko želiš, zašto bacati pare na ležaljke, lepo je ovako i na pesku, kad vam niko ne preskače preko glave i ima prostora koliko hoćeš. Dakle, to je to. Uživamo uz ove zvuke mora, na suncu, temperatura vazduha je sad oko 26 stepeni, ekstremno dobro, niti je vrućina, niti je hladno, niti je onamo taman kako treba, Pirka Vetrić, Atalaščići odmaraju dušu. Prosto mi žao da vam isključim ovaj kadar, toliko je dobro. Ali bit će toga još. Eto, to je to za ovo javljanje. Izašli smo malo, ljudi, uveče ovdje da se prošetamo. Obzirom da je 12. jun, sunce je izuzetno sad jako, čak i kad nije vrućina napolju. Ali ono što sam htio da vam kažem, ono što je dobro u Nikitu je da imate šetalište ovako pored mora. Dakle, nema tu sve nekih prodavnica i ne znam šta, ali ono što ima su taverne, znači na svakom ćošku, pizzerije, restorani i možete da jedete svašta nešto. I sve se to nalazi, naravno, pored mora, znači sve to što budete jeli u hrani koju budete uživali je, evo ovako, pored mora. I izuzetno je lepo. E sad, pošto mi volimo te šetnje pored mora, i nama je ovo savršena kombinacija za uživanje. Uporedit ću sad ovo mjesto recimo sa Pevkohorijem, Nikiti. U Pevkohoriju isto ima šetalište uz more i gomila prodavnica, isto kafića, taverni i slično. Dakle, što se tiče tog, pogotovo uveče šetnje, Pevkohorije neprikosnove. Ali Nikiti opet je, ako želite, na Sitoni u kojoj ima
XY puta lepše plaže od Kasandre. Nikiti je opet, eto, mesto što se kaže koje je centar i ima sve što je potrebno i ono što je jako bitno, uveče to šetnju pored mora. Dakle, od onog doka do kraja ove plaže, možda su imali 2-3 km, možda i više, da se švrčka čovjek i da uživa u zvukovima talasa. Da, to je to. Ljudi, vreme je za neku večericu. Evo šta smo se odlučili, smo se kući da večerimo. Supruga je uzela pitu giros. Znači, ono, baš je bogata. Daj, otvori to da vidimo kako ima kolike. Ovo je pita giros, znači, i on je 4 eura i 90 para. Okej. Obećao sam vam da ću vam pričati sve one cene što smo uzeli u Masuticu, a jedi da ne vadimo sad jedno po jedno, ovako kako budemo šta koristili, tako ću vam pričati cene. Znači, 6 ovih konzervi je 6 eura i 48 para, Lipton je u pitanju, a Lipton ovako u flašici je 1 euro i 42 pare, znači pričam u Masuticu. E, to je to. Znači, ja ću da dopričim ono pilence što je bilo ostalo. Supruga će pitu giros, pićemo Lipton, to je to. I vidimo se sutra. Dragi prijatelji, nažalost, danas je trebao da bude naš drugi dan ili treći, ako računamo i dolazak ovde. Nažalost, dobio sam vest iz Beograda da mi je mama u bolnici i moramo hitno za Beograd. Ono što želim da vam kažem, mnogi su mi od vas pitali za smeštaj ovde, room tum tur, jednostavno, eto, nemam vremena sada da uradim, mislio sam poseban, ali ću vam ubaciti sada deo, da vidite sobu i smeštaj. Kada sam došao ovde, snimio sam i onda ću taj deo da ubacim, evo sad upravo da, iz ovog javljanja. Dakle, ovo drže dva brata, Vasilis i Dimitris. Telefon od Vasilisa ću ostaviti u dole linku. Apartmani su odlični, moram da kažem da su nam i vratili novac. Kada sam se čuo sa Vasilisem, vratio mi je novac. Apartman je koštao 700 eura, čovjek je vratio 500, telefon njegov ću ostaviti u profilu. Kompleks se zove Aelija i možete ga naći na sajtu, na internetu. Tu postoji i mail, odgovaraju ljudi na mail. Telefon ću ostaviti u opisu profila i možete ga kontaktirati. To je to, nažalost, eto, tako ispalo kako ispalo. Mi moramo da se vratimo kući za Beograd, hitno, život se nastavlja dalje, bit će još vlogova, ćao, vidimo se, nema više. I evo nas, ljudi, smestili smo se u sobu, da vam pokažem gde smo, što se kaže, soba 301. Otvoramo vrata, ubacujemo karticu da dobijemo struju u sobu, u apartman, što se kaže, i evo ga. Šta je reći? Kad uđete unutra i osjetite miris svega novog. Pogledajte krevet. Pogledajte krevet, pogledajte to kako se izgleda. Znači, apsolutno je sve novo, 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 novo. Televizor, ogledalo. Pogledajte kuhinju. Šta da pričam? Pogledajte kuhinju. Ete, znači, ludilo. Sve, apsolutno, no, ovo je frižider. Unutra nas je sačekala voda. Pogledajte. Mikrotalasna. Sve, naravno, klima.
Mitsubishi Einglanz. A pogledajte toalet. Znači, fljas i onda toalet. Znači, pogledajte. Pogledajte. Znači, sve novo, sve se blista. Pogledajte. I ono što nas oduševljava, prošle godine nisam tog snimio, ali ovo. Znači, dezinfikovano. I vi skidate prvi WC šolju. Pogledajte. Sad će neko reći, eto, snima WC šolju. Pa naravno, kad imate osjećaj da je blistavo čista. Jer ja znam, moja supruga i ja, kad dođemo negde, znači, ovo je jedini smeštaj koji smo bili u Grčkoj i uopšte, da, znači, ne gaditi se da sedneš, da pipneš, da odmah sedneš na WC šolju ili nešto, iz prostog razloga što je sve blistavo čisto, pogledajte, mi smo sad došli, baš sam rekao, super, ništa ne diraš da snimim prvo, evo, znači, blistavo, blistavo, blistavo. Dole su pločice koje izgledaju ovako kao laminat. Pogledajte. Ali su ove... Što ne ima ovde, šta je ovo? Kako se otvario vrata? Otvario se ovamo, na ro. Komarnik. Carca, rapca. I evo ga. Terasa. Pogledajte kako to izgleda. Znači, brutalno. Evo ga. Pogledajte. Znači, perfekt. Eto. Znači, izuzetno lepo. Bukvalno nam je plaža. To ću slikati, snimiti kada budem snimao dronom. Malo pa ćete vidjeti put do plaže. Ću snimiti dronom u drugom vlogu. Naš boravak ovde u Sitoni, ali bukvalno 100 metara ono, po ravnom, što se kaže, put do plaže. Da, ajde, ovo su vrata, ok, ovo je ormar. Ovde smo mi stavili neke naše stvari. Ja ne znam da li kamera može da dočara koliko se sve blista, koliko je sve čisto, koliko je sve... Pazite kad se osjeća miris novog, bukvalno kad se uđe unutra. Eto. To je apartman gde ćemo boraviti. To je to. Ko vas zanima cena, cena je 700 eura 10 dana. Eto, to je ta cela priča. To je to. Odjavit ću se sa plaže da zaključimo ovaj vlog i vidimo se u vlogu 10 dana na moru.